Maidan, svečani trenutak. Kad se iz rata vraćaju vojnici, svakome tada zasuzi u oku. Dolaze ljudi, a otišli lici. Neko je došao, neko je ostao, nekoga nikada više biti neće. Raskoši surovo, najbolje cvetove, sećanje čuvaju, pokošeno tle. Raduje me što mi je pripala dužnost da pozdravim naše učenike, da pozdravim naše hrabre vojnike. Druže direktore, da li biste bili dobri da vi pređete u sredinu? Ne treba, druže. Oni su dobro je meni i ovdje. Oni su pre tri godine pošli iz ovoga grada koji je... Vi na svoje mjesta, idite transparente. Napravili sklonište pod zemljom. Vodi to u komar. Čudi! Vodi u komaru, sad će da. Mi nismo krivi. Staj tu! A, baš ste lepu pesmu pripremili, druže profesore. Druže direktore, to je moja kompozicija, znate. Bravo. Slušajte, direktore, tu pesmu bi trebalo zabraniti. To pevaju tri godine za Svetog Savu. To se zvalo Svetosavske trube. I pevali su bez teksta, samo tra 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 tra. Ja sam imao pripremljen tekst. Ali da smo ga pevali, Nemci bi nas uhapsili. Zato smo pevali bez reči. Uostalom, vi mnogo volite da držite govor. Šta ste time hteli da kažete? Vi veoma dobro znate šta. I molim vas, ostavite to. Šta da radimo? Da čekamo ili da raspustimo đake? To čekate ove naše demobilisane đake? Da. A evo ih na stanici u Grabovcu, vesele se. Dobro, a kad stiže sljedeći voz? Tek u 16.30. Da pođemo da ih dovedemo. E pa sad znate šta, direktore, nije baš zgodno da profesori idu. A zašto nije zgodno baš? Ja ću da ih dovedem. Pričekajte vi sam. A kad tu je pek, čekaj bre, svirku hoću, da ću sam, ajde. Milka, ajde, mora da idemo. Samo kako kaže Lale. Lale?
Molim te, pusti Milku. Ne smem bez nje da idem u banju. Propast će nam karijera. Ma kakva bre karijera? Svirku da čujem, ima sve nas, idem u vazduh. Sviraj bre! Na Moravi je... Mikalave, Milko, molim te, na moj znak, pira velo mile. Ništa, bre! Stigo ti čala. Miko, moramo da sačekamo Džingu. Zajedno smo pošli u partizane i zajedno hoćemo da se vratimo. Ma čekaju vas na stanici profesori, đaci, svi. Hajde. Hajde, majko, mu ko zna kad će doći taj Džinga? Rekao je da dolazi. A kad Džinga kaže da će doći, doći će pa makar sekire padao. Ljudi, dao sam reč. Dao sam reč da će vas dovesti. Nemojte tako. A i mi smo dali reč Džingi. E, lepo bi mene obrokaste. Hajdemo, sine. Hajde ti. Neću, ja dolazim sa njima. Šta si rekao? Neću. Polazi, bre. Neću! Nećeš, da ti ja pokažem kome si rekao neću. Polazi! Čale, udario se zamjenika komandanta bataljona. Pa? Ajde malo na stranu da se objasnimo da ti se ne smeju ovdje. Meni da se smeju. Miki, ali da se smeju. Odi, odi. Čekajte me. Od... Niko da ne ide za mnom. Nije bilo ovog prijatelja. Još bi vi ovdje čekali. Ma čekamo te, bre, znaš koliko te čekamo. Čekamo te celo jutro. Od jutra čekamo, od jutra čekamo. A gdje žuć? Daj. Ja, žuća dajte, ljudi, na grdi će se stvarno, daj. Ajde, ajde. Porodični obrok, zdravo. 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 Šta sad kažeš, ha? Daj mi jedan dolar. Da, da. Evo je on! Čekaj, Miko, evo stigao je Džinga. O, Džinga! Džinga! Kako ćemo? Zdravo, Čekaj, Miko. Ja ću da vas vozim. Ali ko ste, čak, ko ste, idemo. Zdravo. E, šta to bi, Čekaj, Miko, a? Znaš, sine, ima jedna narodna. Čovjek voli da je bolji od svakog, ali mu je najmilije kad vidi da je sin bolji od njega.
E, Bogu, hvala i to održi. Evo, konačno dolazim, Bog. Svi na svoja mesta, brzo! Vidite, transparentno je, brzo! Žicom okovanog grada, da svome narodu, da svojoj otadžbini donesu toliko željenu slobodu. Živjeli naši hrabri borci! Živjeli! Jesi li siguran? Provereno. Oni se nisu ni jednog trenutka kolebali da svoje mlade živote poklone svojoj otadžbini. Nažalost, nisu se svi vratili u razred. Stanite, profesore. Niste morali baš vi da nas pozdravite. Čuli smo da ste vi pre 3 godine držali govor učenicima kada su nas izbacivali iz gimnazije. Morali smo da spašavamo gimnaziju, to je bila samo formalnost. Nemci bi nam zatvorili gimnaziju da to nismo uradili. Dozvolite da vam predstavim naše hrabre borce. Mi ćemo sami da se predstavimo. Odite vam. Dođite i vi, ajde, ajde. Kada je ovako počelo, šta će tek da bude kad budu došli u školu? Neka mi samo dođu, u školi sam ja gazda. Protiću ja njih. Molim vas da minutom ćutanja odamo poštu 4 naših streljanih profesora i 7 naših drugova i drugarica koji se nisu vratili iz borbe u koju smo zajedno krenuli. Slava im! Slava im! Pozdravljam naše nove profesore u ime svojih drugova. Čuli smo za Boška Jovanovića. Koji je taj? Sad ću da vam ga ja predstavim. To je ovaj mali. On je na svojim leđima preneo protiv tenkovski top preko planine. Doduše, topčić je bio mali, ali je zato planina bila velika. Pa je sladake, ne? Da. A ovo je sanitet dana. Svi smo priželjkivali da budemo bolesni samo da nas ona neguje. A ovo je Zrle. Ovo je Zrle. Najbolji barometar za opasnost. Kada se on uzmuva i spremi za brisanje, svi smo znali da je gusto. A ovo ovde, ovo je lepi Lale. Ne znam šta mu je bolje polazilo za rukom, da li osvajanje neprijateljskih bunkera ili ženskih srca. Hoću ja njega da predstavim. Ovo je Džinga. Jednog dana će u njegovoj biografiji ovako da piše. 6 puta odlikovan, ali zato 3 puta degradiran. Najhrabriji i najsvojeglaviji borac u odredu i stalni problem. Nisi morao baš sve da kažeš. A ona je Milka, najbolja pevačica u Šumadiji. Hajde, hajde svi da zaigramo jedno kolo. Tako ćemo se najbolje upoznati. Gimnazijo, šta si dočekala? Ništa ne pitaš. Ništa ne pitaš. Nego, žuću da ti dam ja neki vino.
Čale, puni smo para. Isplatili su nas kad smo se demobilisali. Stvarno. A gde zastanuješ? On će kod mene, čeka Miko, a Zrle će kod Džinge. Hranit ćemo se kod mene. Dobro. Imam babu, ona će da mi kuva. Dobro. Čale, kako nosiš to slobodno revolver? Žućo, tvoj Čale je predsjednik Narodnog odbora u selu. Da sam znao da si vlast, ne bi smio se mlatim s tobom. A kamo to borim na zemlju? Čuti, zvrdove, on mene da obori na zemlju. Pa, malo, čuti, čuti. Neko idem ja ovdje do odbora, pa ćemo se vidjeti kasnije. Zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo. Pozdravi babu. Jeli bre, ti ste mi predali oružje. A, ja sam zadržao pištolj. Ja. Kako pa? Rekli ste da treba da vratim. E, jesi mi najom, pa ja sam zadržao brej šmajsa. Ajmo, Žuće. E, Lale. Žuti, doći ćemo posle kod vas. Važi, zdravo. Zdravo. A dobar ti je, matori. Kuvaš ti će. A meni se čini kao da će me moji dočekati svaku časa ispred kuće. E, nikad te nisam pitao, jesi doznao gde su istreljali? Nisam. Ajmo. Vojske da dočekuješ, jel? Pa što, što ja sam kriva što vojske odlaze i dolaze. A je ostaje me, la. E, svi ste vi jednaki, da znaš. Pravite se važni ovde pred drugima, a kad ostanete sami, svi bi vi malo odvuke, jel tačno? Ili mali, ej, a koji si sad pa ti, a? Ajde, oblači se pa se gubi. Jedan viče, oblači se, drugi svlači se, jebi ga, ko će vama ugoditi? Rekao sam ti da se gubiš. Lakše malo drugo. Tako se ne razgovara sa drugaricom. E, to je lakše. Tamo se ne može, tamo je moj kolega. A i on radi. Radi. A vi ste ovde kuplera i napravili. Druže, mi smo radiotelegrafisti komande grada. I da znaš, druže, za... Vuko! Ko je ovde? Dara Dvocevka. Znaš valjda Daru. Momak! Prestani da telegrafišeš, izlazi napolje! S kojim pravom? Ovo je naš stan. Mi smo ga dobili od komande grada. Napolje! Napolje! Gubi se! Šta? Svinja, ja ne znam kako mi dobro ovde. Ovo nije normalan! Se baš. Ovo je, jeste. Ovo nije normalan opće. Nikada mi više nećeš vidjeti. Čuvaj. Ma, platit će on ovo. Ko je ovo? Šta je thank you.
Zdravo, momci. O, zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo. Jeli? Šta radite vi to, a? Kako su to drugarice na polju? Ma izbacili smo neke telegrafiste iz kuće. Napraviše cirkus ovde kod Laleta. Odoši u komandu da nas tuži. Ja, da vidiš moju babu. Umalo nije pogodio žlo kad mi vidio na čast da reč. Zaklala odmah pec. Evo, ćemo kod mene na ručak. Ajde, važi. Ajde, važi. Čije ovo kapu? Od onih švalera na polju. A kako mi stoji, a? Fantastično. Ludo. Nemam reč. E, vidi ko dolazi. E, Kosta! Stoj! Ko ide? Komandant grada. Komandant grada, napred! Džiga! Kosta! He, slušaj! Kosta! Kosta! Evo, ja sam bio blesen. Da se ja ne sjetim da si to ti. Pa to je jedina budala koja puca na komandanta grada. Jeli, Kosta? A ti baš nađe moju kuću da rekviriraš. No, nemam pojma. Rekvirirali smo sve što je bilo prazno. Ovo mora se proslaviti. Ajme. Ajme. Uskači. Ja ću mu se javim, pa makar i za kasno na četiri. Zdravo, Žuća. Zdravo, Mira. Pa kako si? Ko Bog. Ajde, mu zvonile. E, Džuđo, jedna. Šta tu spominješ Boga? Mogu nas bruka, znaš? Pa gde si mi se to zablenuo, švalerčina jedna, a? Ljudi, ja ništa lepše u životu nisam video. Čekaj, Žuđo, ti to nazaj je, baš ili stvarno misliš? Molim. Ej, bre, polako! Pa ti bre... Samo još jednu reč pisneš protiv nje. Ode Bogu nisi. Evo, opet on spominje Boga. Je li, Žuđo? Je li te prestala glava sad? Ajde. Šta je? Žuđo, Žuđo. Teška kategorija. Neće da uču, znala sam. Čekaju valjda da im pošaljemo limun. Neće oni meni moći tako da izvoljevaju. Nemojte, kolega, molim vas, nemojte. Ja mislim da ne treba da zaoštravam. Nezgodi su bili i za vreme okupacije. Ko zna kakvi ću tek sada da budu. U školi treba da se zna ko zapoveda, ko sluša. Ako ne mogu da budem profesor, idem na selo da obrađujem zemlju. Hvala ste i džigali čitavi ljudi. Ajde, šta čekate? Ajde u učionicu. Dobro, čega ste, ove smo mi učenici ili nisi? Pa, Boga mi, čini mi se da ste pre za ženitbu i udaju nego za školu. Ajde, šta da, čekate? Nemojte profesori da vas čekaju. Ajde, rekamo i mi profesore 3 godine da ne dođu na zikre. E, ajde, idemo. Dođi čega ste, ove. Tako je, ajde. Ajde, Žuća. Ajde. Ajde, požuri. Vidite, ovo je vaša učionica. 8. kurs. Ajde, ulazi. Evo vam novih drugara. E, Žuđo! Ne ide dobro, Žuđo! E, Žuđo! E, Žuđo! Gasite cigarete, ide profesor! E, Žuđo! Žuđo, pazi ovo, e, vidi. Kaže, svi demobilisani borci dobijaju tačkice za štof za odela. Pa možemo se slikamo s tačkicama kad nema štof. Tišina! Ja sam vaš razredni starešina, profesor književnosti, Vlada Jovanović. Upozoravam vas da ću preduzeti sve sankcije koje mi zakon dozvoljava ukoliko se ne ponašate kao i svi ostali učenici. Ugasite cigarete. Nokte uredite kod kuće. Za ova 3 meseca, koliko će trajati vaše školovanje, treba da pređemo noviju jugoslovensku književnost. Profesore, moramo prvo da raščistimo jesmo li mi učenici ili nismo. Pa već samim tim što ste ovde znači da ste učenici. Pa otkud sad učenici? Zar nismo mi isterani iz svih škola do života? To više ne važi, to je bilo za vreme okupacije. A to znači da ono što ste vi i mi radili za vreme rata kao da se nije dogodilo, jel da? Ja to nisam rekao i molim vas da ne izvrćete smisao onoga što govorim. Ostalom, raspravite to sa sekretarom gimnazije. A zašto ne sa direktorom?
Ili mislite da ga ne treba uznemiravati zbog ove sitnice? Direktor je za vreme okupacije bio u zarobljeništvu. I on zaista ne zna za sve ovo što se ovdje događa. Ja. Uostalom, nisu nas baš mnogo ni usrećili sa njim. No, da počnemo sa našom današnjom lekcijom. Izneću vam političku situaciju na Balkanu prvih godina ovog veka. U Srbiji 1903. godine spačena je omrznuta dinastija Obrenovića i na vlast je došla dinastija Karađorđevića. Molim vas, sklonite ovu bombu. Sklonite ovu bombu. Sklanjajte bombu, inače ću prekinuti predavanje. Pa već ste ga prekinuli, profesor. Nema vlasnika, mogu ja ne uzmem. Sklanjajte to. Vi meni izbacili iz škole, a ja vam sad spasavam život. Vidite kako se sudbina igra sa ljudima. Pa vi se plašite, profesor. Pa ne bojte se, ova bomba služi samo da zaplaši neprijatelj. A znate kako se aktivira? Ne dozvoljavam! Ovo nije kasarna! Čekaj da ne mi kome sam! Nije ti ovo bombaški kurs, ovo je škola! Dakle, ti nemoj da se mešaš, ovo su naše stvari. Zelek! Profesor Vlada kaže da između vas i njega malo pre došlo do nekakvog nesporazuma. Malo pre. Pa naš sukob traje već 5-6 godina. Dobro, recite malo. O čemu se radi. Profesor Jovanović. Mi smo iz ove gimnazije izbačeni zvaničnim pismenim aktom. To više ne važi. A taj dokument u kome su mnoge ružne reči prilepljene uz naša imena, pročitao je pred svim učenicima profesor lično. Ja sam morao to da uradim. Ne, to je zvanični dokument. Koji je on potpisao? Potpisali su i drugi pije! Nemojte da se derete, molim vas. Prekinite. Ja ću da se posavjetujem sa odgovornim drugovima u gradu. Šta treba da radimo? Danas nema nastave. Dobro, šta sve ovo treba da znači? Ko si ti, bre? Učenik osmog kursa. A ja mislio Brko da si pro. Malo je smešno. Drugovi, naš zadatak je da reakciju i narodne neprijatelje koji su se pritajili i pokušavaju da nam zabiju nož u leđa pronađemo i proteramo iz gimnazije. Njima nije mjesto među nama. Do reakcija! Do reakcija! Moj mali je blesan. On ili je blesav ili umro od straha. Zahvaljujući budnom oku naših drugova, mi smo uspjeli da uhvatimo jednog narodnog neprijatelja. Pred nama je učenik koji je ukaljao čast svih nas, koji se pored ostalog dopisuje s jednim emigrantom, koji u inostranstvu rovari protiv naše socijalističke domovine. Kapiški naši! A ovo mi se ne sviđa. Tišina! Tišina! I ja sam zato da se izbacim iz gimnazije. Ako je kriv. Ali prvo moramo da čujemo što ima da kaže u svoju odbranu. A tek onda da utvrdimo krivicu. Mi smo sve ispitali i utvrdili. E pa neće biti na odmet još jednom da ispitam. Kako se zoveš ti? Stojiljković Antijević. U, koliko ti ime. Kaži, a kako te zovu? Čekaj, svi mi imamo nadimak. Evo, ja se zovem Džinga. A kako tebe zovu? Klenč. Klenč. A zašto te optužuju? Znao je da će brat da mu beži preko granice, a nije ga prijavio. Nisam znao. Priznao si da je razgovarao s tobom. Šta ti je kazao? Kaži slobodno, ajde, ne boj se. Kazao mi je... Šta? Nešto bi ti Klenč rekao, ali... Kako si blesav i zlajat ćeš se, pa ću da najebe. Da li bi ga prijavio? Čekaj.
Mi smo ovde da Klenčetu pošteno sudimo. I to za ono što se dogodilo, a ne za ono što je moglo da se dogodi. Znaš što te još optužuju? Vi se, otcu, sve same laže o našoj zemlji. Je li to taj emigrant? Nije se vratio iz zarobljeništva. Otkud vi znate šta je on njemu pisao? Imamo svedoka. Napisao je da mnogo teško živimo. Nisam ja napisao da vi teško živite. Napisao sam da mi teško živimo. Čekaj, Klenče, ko to vi? Ja i majka. Kad je brat pobegao. Otpustili se sa posle od tada, mnogo teško živimo. Šta si još pisao? Napisao sam mu da ako sad ne dođe kad nam je najteže, nikad više ne treba da dođe. Neka digne ruku onaj koji misli da Klenča nije kriv. Ej, Bašle, počeo si da braniš reakciju. Klenči, sedi tamo. Znaš da mi se osušilo grlo od ove budale? Verujem. Ko je ovo i? Ovo ti je Žućov Fokstrot. Dva desne, jedan levo. A ne, nego jedan levo, dva desne. Zuj, pazi, jedan levo i dva desne. E, zeznuo sam Žuću, pazi. Vidi sad kad počne da se udara s onom bedevijom. U teškoj kategoriji. Da sam vam rekao. Jo, Klenče, pa ti si fenomenal. Kako si znao da sam željen, a? Malo pa je ti rekao da ti se slušalo za... Zrle, briši, prebit će. Zbrisuje, zamisli, tvoji seljaki da te ovako izradi, ko vole. Odreću ga. Stvarno. Obrukam li. Ne staviš na devojku u oči da pogledam. Treba. Garice, viraju! Mira ide pravo na tebe. Zezaš? Časna reč. Govori brzo, koje ovo ide? Evo je, Foxtrot. Dva desna, jedna levo. Dva desna, jedna levo. Pazi, ako si me zezno, čuvaj se. Okreni se. Okreni se, budonu. Trokking je zabranjen. Biće izbačeni svi oni iz sale koji igraju trokking.
to radite? Bacate bombe, profesorime, pod noge, jel? Pometate nastavu. Pozvao sam vas da vam kažem da učite školu i da mi ne stavljate nikakve probleme. Jesi ti nas zvao da razgovaramo ili da nam držiš pridike? Ko ti daje za pravo da raspravljaš sporove koje organizuje narodna omladina? Kosta, bre, ne dam Klenčeta, čoveč. Ne dam! Nisam se ja zato borio da neki Sevanje tamo pravi karijeru i izbaci učenike. Ne dam! I ako mi njegovu kemu ne budeš vratio na posao, mrtav si za mene. Čekaj, bre, Džinga! Ko je moj taj Klenč? Onaj, ma. Kosta, moramo mi sa profesorima da raščistimo neke stare račune. Ma dođem i da odem. Ovi od ozgo su li pritisit na rekviziciju. Snabdevanje grada je očajno. Spekulanti i reakcija su digli glavu i koriste priliku. Juče su mi gore za tog sela opet ubili dva vojnika. Samo mi je falilo to da me vi još zezete. Izvinite, mogu li da vam pomognem? Ne, hvala. Molim. A da li možete da mi nađete nosača ili fijaker? A mi ovde nemamo nosača, a ne verujem da će naići fijaker. Ipak ćemo vam mi pomoći. Žućo, ovo je moj najbolji prijatelj Boško. Tako ga samo majka zove, a svi ostali žuće. Ja sam Vera. Dragi. Lala. Izvinite, kuferi su jako teški. A mi smo zato snažni momci. Pa rekla sam vam da su teški. Prvi put ste u našem gradu. Otkud znate? Pa vidim, uopšte se nas nalazite dobro. Ostajete li duže kod nas? Verovatno. Možda će ostati i za stalno. Da, gde ćete stanovati? Eno pijakera. E, pijake! Kročić, stavio. Kako je? Baš dobro je. Hvala. Biće bolje. Bili ste vrlo ljubazni. Čiko, idemo Cara Lazara 35 kod Jovanovića. Jeste, molim. Doviđenja. Doviđenja. Kud najiće ovaj pijake? Bar da nas je povezna. Pa kad si ti navalio da ispituješ kao da je u policiji. E, gledaj. Ajde budalo jedno, brzo. Ovo smo zaboravili da vam vratio. O, niste morali toliko da trčite zbog ovoga. Sjetio sam se. Bilo bi lepo da vam večeras pokažem grad. Znate šta, vrlo sam umorna. Treba da se raspakujem i da uredim sobu. Hvala drugi put. Onda ću vas sutra, popodne u 6, čekati kod spomenika. Ako ne dođete, bacit ću se pod fijaker. Petrovića, koji će vam biti i razredni starešina. Druže direktore, kada ćemo zvanično utvrditi da li smo mi đaci ili nismo đaci? Dođite sutra svi u 10 u profesorsku zbornicu. Samo trenutak. Ustanite. Sad je ovdje. Doviđenje. Savjetovao da skinete te uniforme. Zašto?
Zapravo niste više u vojsci, a drugo, prijatnije ćete se osjećati i lepše izgledati. Evo, pogledajte kako vaša kolegerica lepo izgleda. A savjetovao bih vam još i to da te iste uniforme zadržite, jer će vam kasnije biti draga uspomena. E da mi je neko pričao da će se ova glupo sa bombom ponoviti, ne bih mu verao. Ili je neko od vas tako loš vojnik da mu bombe ispadaju svaki čas ili nema ni trunke duha. Direktor? Kakva bre, profesorka ljudi, to je bomba. Bombica je to, bombica. Ljudi, danas bez gluposti. Sedite. Radujem se što mogu da vam predstavim našu novu koleginicu, nastavnicu Ćurić. Nadam se da ćete biti pažljivi. Nastavnici Đurić je ovo prvo predavanje, pa neka joj ostane u lepoj uspomeni. A ti nalete baš na profesorku. Izvinite, a kako se zovete? Čuli ste malo pre. Čuli smo samo prezime. Vera. Vera? To je lepo ime. Znate, kod nas svaki nastavnik dobije svoj nadimak. A vas smo nazvali Pompica. Kad pre. Znate, došla sam na ovaj čas sa strahom. Jer su mi rekli da ste maltene monstrum i da ste rešili da uništite živce profesorima. A meni se sve nekako suprotno dešava. Prvo, dvojica vaših kolega bili su toliko ljubazni pa su mi ponudili pomoć kad sam se našla u neprilici. Pa sad ovaj nadimak koji prihvatam kao kompliment. A šta ćete nam predavati? Biologiju. Biologiju, obožavam. Nadam se da ćete to pokazati na ispitu. Šta ti je pri idioti jedan? To ti je za onaj Foxtrot, ti ne lupetaj više. Znači... Došla sam da vam kažem da od našeg sastanka nema ništa. Ne bih ni obećala da ću doći da sam znala da ste mi učili. Zašto? Zamislite šta bi se pričalo kada bi se saznalo da se sastajem sa svojim učenikom. Kakva sam budala, samo ispao. Ja sve vreme sanjam o ovom susretu, a vi ste... Šta sam ja? Baš me interesuje kako vam se čini. Kao mala, sitna, uplašena malograđanka. Jeste li upoznali našu istoričarku? Jesam, pa šta? E, tako ćete vi da izgledate za 15 godina. Doviđenja, gospođice profesor. Drugarice i drugovi, da počnemo. Sastali smo se da ispravimo nepravdu koja je učinjena pre skoro 3 godine nekim našim učenicima. Moramo priznati, nepravda je učinjena najhrabrijima. Čekajte! To nije tačno. Reći ću vam ko je tada bio najhrabriji. To su bili ona četvorica naših profesora koji su odbili da potpišu da budemo isterani. To je tačno. A znali su šta ih čeka. Nismo svi mogli da budemo heroji. Ja sam se plašila. Nije me sramota da priznam. Umirala sam od straha i zato sam potpisala. A gdje je profesor Vlade? Otišao je na bolovanje, a tražio je i premeštaj. Sad i tražio premeštaj. Predlažem da se sutra pročita pred svim učenicima, da se poništava odluka o vašem isključenju. U redu? U redu. Ja mislim da je u redu. U redu. Mi smo to nameravali da učinimo i bez ovoga. Neću o tome više da čujem ni reč. Sastanak je završen.
Noći su tom oca zapalili selo. I da mu komšije nisu pomogli, izgorili bi i kuće. Smem da se kladim da su to Veljkovići. Pa dobro, zar ne možete da pohvatate to malo odmetnika, majkom? Lako bi mi njih pohvatali. Da ih ne hrane i ne čuvaju njihovi seljaci, rodbina. Slušaj, pusti nas. Za 5 dana su gotovi. Pa mi šumu znamo, jel tako? Tačno. Pusti se na njih neke vojnike koji ne znaju puške da drže u rukama. Sramo vi učite školu. Njihovi su dani odbrojeni. Radite tu, za Boga. Učinilo mi se da ste u profesorskoj sobi htjeli nešto da mi kažete. Učinilo vam se. U stvari imam nešto da vam kažem. Poslednji put ste me toliko uvredili da imam neodoljivu želju da vas išamaram. A ja imam želju da se napijem. I da odem dođe vola. Doviđenja, gospođice profesor. Zašto ti ne vidim? Zdravo, Svesi. Zdravo. Gde se ti izgubi? Postao si mi nešto tajanstvo. Ajde, nemoj ti. Šta ste se zabili ovdje? Ajmo u Bristol. Što? Ja mi se baš dogovorila da učimo. E, ljudi, imam plan. Ajdemo kod Milke u banju. Važi. Pa ajdemo u banju. Ajde, Miro, za pola sata imamo voz. Važi. Ajde. Pričekajte da isprati Miro sam. A što da ne pratiš, pa idem i ja s vama. Pa ću ja da plaćam. Važi. Joj. Slavko, zapiši ovo, sutra ću ti plaćam. U redu ti. Bravo.
daj 2 kilo ružica. Hajde zovemo Brku za nas to. Ma pusti ga, vidiš da ima neku žensku. Ma zovi ga, bre. Kaži Milka, za tebe uvek. Ja ću da se izvučem od ovih mojih krošanka. Čekat ću te kod prvog mestića. Niko nije se za ocu čipa, pa nećeš ni ti. Što si mi rekla, dođemo bolje. Pa šta ti, Aco, bre, to mi prijatelji. Školi reci da sam bolest. Vlaži, bre. Alo. Čako, ne da se da spavim. Što sam ti rekao? Ode ovaj Smilka. Idemo, odošao da prebiju lavu. Ko? Koliko ih ima? Ajde, ajde, požurite. Ajde, ajde. Gde ćeš ti damo, sredi. Zašto? Sredi. Gde Milka stane? Tu kod Bristola. To je kod Čupija, znam ja. Džinga! Ti pripazi na devojke. Džinga! Ajde, koju odmah. Ma šta, zašto? Ajde. E, Gićo, opet se zbog Milke da bude bijeni. Če da bude bijenje, kamarela, kamudarela, kačinđarela, o sve sorte bijenje, jao. Thank you.
Ići, stan. Da ga ja dohodim. Dobro se gledaš. Ma neće mu biti ništa. Šta uvate u nakazi ovaj? Mami! Ovo je udara kovo vik. Ovo je kovo vik. I tebe zakačila. Šta se opet radili? Pa na što ličite? Gde su Mira i Zorica? Otišli su na stanicu. Idemo u tipu, mi! Evo ga ključ. A ko će da vas žutiti? Pa zna se žuća tenkista. Baš ozbiljno bilo. Ja sam kriv za sve to. A možda još neko. Ali to sada više nije važno. E samo mi još recite da ste bili i pijeni. Kako ste pogodili? E, moram vam priznati da sam sada zaista zbunjena. Danas ću vam govoriti o dinosaurusima. Dinovskim gmizavcima koji su živeli u Mezozoiku. Najveći među njima bio je Diplokovus. Dugačak preko 25 metara, podjednako se dobro kretao na kopnu kao i u vodi. Kao žuća. Zajednička osobina svih dinosaurusa je hod na dve noge, razvijeni donji udovi, mala glava i dugačak masivan rep koji im je služio za balansiranje. Iz redova Zaurishija najinteresantniji bio je Struciomimus, dugačak oko 15 metara, hranio se jajima drugih reptila. Šta sad ovo treba da znači? Samo smo hteli da vas malo bolje čujem. Nikad u životu nisam čuo bolje predavanje. Majke. Tišina me. Ako nešto nije u redu... Želim da vratite klupe na svoja mesta i da se ponašate normalno. Odmah. Na svoje mesta! Da li da komandor na mestu voljno ili da ostanu ovako? Mada nisu zaslužili, dajte im na mestu voljno. Na mestu voljno! Čekaj! Sedi! Sedi! Poručnik Ilić na raspolaganju. Vi bi, poručniče, uvek mogli da održavate red na mom času. Sa najvećim zadovoljstvom. E, sada da nastavimo naše predavanje. Da li oni uopšte dolaze na časove? Ama, dobri su oni djaci, druže kapetane, samo su malo svoje glavi. Rad se izgleda za vas još nije završio. A sudeći po vašim licima, to je izgleda bio nekakav žestok okršaj. Da li se bar zna ko je pobedio? Čim smo mi ovde, znači da smo pobedili. A šta znači, ti si jedan od pobednika?
Zar vam ja, druže profesore, ličim na čoveka koji bi izneverio svoje drugove? E, sad smo ga najebali. Sedi! Evo kole, sedi. Evo, treba nešto da raščistimo ovde. Jutro sam dobio izveštaj i odmah sam znao da ste to vi. Prebili ste mog šofera. Šta mene gledaš, ništa ja ne znam. Ja samo znam da me žuća tako ukupava u reci kao malo dete. Sila te šofer, udara ko svetilija. A ako tako i vozi... On tako dobro udara da sam ga jedva prepoznao jutros. Dobro, šta je sa džipom? Eno ga kod Čuprije. Pa šta će tamo? Pa promašali smo Čuprije. E, te Čuprije nikad nisu na svojom mjestu. A ko je vozio? Ja. Izgleda bolje udaraš nego što voziš. Znaš li ti da se zato ide u zatvor? Si me uplašio. Imate vi sreće. Ispiti su pred vama. Sve bi ostavio u zatvor. Ovo je poslednji put da vam gledam kroz prste. I još nešto. Neću više da vas vidim u uniformama. Izigravate neku vojsku ovde po gradu. Ko nema civilno odela, neka se javi u gradski odbor. Stigla sam neka uredna odela. Milovanje. No, ljudi. Vi ste vojno. Sedi, bre! E, znate šta? Meni se dopalo ono na biologiji. Ajde, mi te zavedemo neki red. Ja mislim kao žuća. Pretera smo. U redu, onda ovako. Opa, opa, vidi, tebi se baš osladilo da komanduješ. Vala baš. Šta hoćete? Pa ja sam ovde najstariji poručnik. E, frajer, pa ja sam bio kapetan, pa sam... O, baš tako, da. Bio kapetan, ne? Ajde, čuva. U kolonu. Bolničarke, redovi, brzo. Vodnici, zastavnici, brzo. Brzo, požuri, ne vozi se. Ajde, podporučnici. Kako si važan. Poručnici. Do zida još. Još do zida. Još do zida. Stane bez zrle. Ovde. Brzo, brzo. Šta čekaš ti? A nisi meni prozvao. Kapetan. Pogodio si, poručniče. Ti ćeš da mi budeš znanje. Ajde, kaži da idemo sam mesto. Ajde na mesto. Utišaj. Tišina. Tišina, požuri. Prvi vod, drugi vod, treći vod. Poručnici su komandiri vodova i direktno mi odgovaraju za disciplinom. Ja ne volim mnogo da pričam. Naređenje, izvršenje. Jel' jasno? Jasno? Jasno! Jasno! Digno! Sedi! Nemojte tako da me ispresecate, deco. Evo, ko će da mi danese malo vode, a? Dragane! Jel su svi ovde? Svi su prisutni. Dobro. E tako. Dakle, danas ću da vam predajem petu ofanzivu. Drugarice, profesor. Moja jedinica je bila u petoj ofanzivi. Pa šta? Pa ne mogu da ode sa časa, ja to znam. Pa možeš. Dakle... Obradoviću. Na mesto. Izvinite. Nastavite. Dakle, gde smo ono stali? Rekla sam... Samo trenutak. Malo da se priberem. I onda? Sigurno ste opet došli da me vređate. Zašto? Želeo sam samo da vas vidim večeras. I pored svega što ste mi rekli. Sve ono što sam rekao, ja i dalje mislim. Svašta. A želite da me vidite? Nemojte tako teška pitanja da mi postavite, gospođice profesor.
samo još jedan put kažete, gospođice profesor, stvarno ću vas ošamariti. Vi postajete hrabri. Ako tako nastavite, jednog dana ćete sa mnom i gradom prošeti. Ti si! Oni tvoji su me branili kod komandanta. Umalo da me prekomanduje. Šta da ti radim sad? Te bijem, a? Bolje me povezi do gimnazije. Doviđenja! Na igranku, ja? Teraj samo. A onaj tvoj bizgol bije majko. Idem u banju. Milka, Milka. Šta da radim, ušlo mi je pod košu i sad tu Boga nema. Zeza me. Pa mi pamet pomera. Možemo da se uhvatimo pod ruku. Ja sam u istoj situaciji. Što je li to onak što si se malo prebio? Što je najgore, profesor mi je. A i ti si kurate sreći. Ajde. Igraj sa cicom, molim. A pusti me, Pešović. Da igram s bombicom. Sedi. Už ti me previdiš da me ženska gleda. Rekao sam ti sedi. Drugarice biraju. Zablenuli. Hajde igram. Kako da igram kad drugarice bire? Miro, bire. Odmah. Profesore, dozvoljavate? Thank you.
Slušaj, vidi koga smo poveli. Nemaš ništa protiv da ide sa nama, a? Klenče, da sam znao gde staneš, došao bi da te zovem. Jel sam vam rekao da će Fer da nam uvati dan? Sve bi rekao da ona na njega trza. Čuti, maznuće nam najlepšu žensku. Jeli, gde Lale? Evo ko će nama da osvetla obraz. Pogledaj. Mislim da ćemo zatakniti. Pa gde ste za sad? Ajde, reći. Ajde, kasnimo. Prajde, žuri, žuri. Lale! Ne znam kako počnem razgovor s ocem. Šta da mu kažeš? Ja bi se ženio čim položim maturu. Samo ne znam kako da počnem razgovor sa njim. A šta kaže Mira? Mira, Hriste. Ovo su kuće Veljkovića sa kojima moji stari ratuju 41. Su to oni što su zapalili sve? Pa da. Zdravo, Čale! Dobrodošli, sine. Ovo su moji profesori. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas. Izvolite, poslužite se. Dobar dan. Od vajka da odličaj da se gosti medom i rakijom poslužite. Zdravo, zdravo, čeka Miko. Zdravo, zdravo, Lale. Mira, zdravo. Dobar dan. Živo. Zdravo. Tata, ovo je Mira. Zdravo, sine. Kako si? Hvala, dobro. Izvolite, služite se. Dobar dan. Dobar dan, čeka Miko, kako ste? Zdravo, sine, dobro. Zdravo, čeka Mika, zdravo. O, zrle! Jel vidiš ti kako se dočekuje sin? Jel ima još ko? Nema. Ajde, poslušite se. Nema više. Izvolite. Ajde. Izvolite. Dobro ti vam Miko, došlo je vreme da vam predstavim buduću snajku. Boga mi čovjek, sinu, ne bi mogo ništa bolje da poželi. Živa bila će, živjela mi 100 godina. Živjela. A sad ne želim. Za snajku. Za snajku da nadrema. Dobro mi došlo. Za snajku. Živjela taj. Živjela snajka, živjeli. Živjeli, čika Miko. Prebiću ga. Čuti, bre. Vidiš da ti čovjek završi posao, a ti hoćeš da ga prebiješ. Treba da ga izljubiš. Imaš pravo. Ti izleće da mi budete kumovi. Šuću. Drži se. Šta voliš, jel voliš but? Volim.
ukusi ribu u pecima. Džinga, ostajem noće da spavam ovdje, da se dogodim s ocem za svadbu. Dobro. Ti isprati je miru, molim. Dobro, dobro. Zašto ne gledaš? Ha? Ajde. Dobro, dobro, ajde uzdravlje. Da, ajde. Bravo. Ajde. Bravo. Uzdravlje. Bravo. Šta ćeš to, a?
Vidao sam da si ti ostao. Pa šta? Sam mislio da... Šta ti još ti da misliš? Majka će da ti crkne od straha tamo. Nije kod kuće. Otišla sam da bere kukuruz. Ja ću da ostanem s vama. Hoćeš da ostaneš. Ti moraš da ideš nazad u školu. A kako vi? Mi kako. Otkud ovaj? On će da nam bude kurir. Tebe ne treba da vide kako se muvaš ovude. Vodi ga kuće, nek spava kod tebe. A? Dobro. Hajmo, sinko. Hajde. Vidjet ćemo se sutra. Zdravo. Kako ćemo se prebaciti? Ništa ne brini, sve je sređeno. Sa acom džipom. Doneće i dva automata. Ajdemo. Otkud vi? Sve sam čuo. Ja sam u redu. Ja sam ipak vaš razredni starešina. Idem ja sa vama. Profesore, ovo se samo nas tiče. I žuće. Mi ovaj posao ipak bolje poznajemo od vas. I ništa niste ni čuli ni videli. Idemo, Aca. Ja si mi dono. Šta? A petokraku. Obećao si mi. Evo ti. Hvala ti. Zdravo. Zdravo. Klenče. Idi dovedi Miku Alu. A ti? Si čuo što ti govorim? Gde se izgubi, Glenče? Pustio sam ga kod Miki Ale. Ne mora on sve ovo da gleda. Dobro. Slušaj, Brko, štiti me.
Paco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Drugarici, drugovi, moje kolege i ja se radujemo što je prva generacija učenika boraca završila školovanje u našoj gimnaziji. Uvereni smo da ćete biti dobri studenti i postati inženjeri, lekari, profesori i koristiti svoje otadžbine u miru kao što ste to činili u ratu. Čestitam i želim vam sve najbolje. A sada ima reč drugi komandant. Ja sam, kao i vi, sticao znanje na parče. Bilo je tako vreme, šta možemo. Ali toliko znam da vam ni malo nije bilo lako da kako treba dođete do mature i da lepo proživite svoje đačko doba. I vi sami ne znate koliko ste puta u životu kao najneukrotiviji i najvatreniji đaci koje ovaj grad pamti polagali i položili ispit zrelosti. I ja sada mogu da vam kažem da je došlo vreme da i mi malo odahnemo od vas, brate. Šta je, šta se čudite? Imate i pravo. Ja vam, kao komandant ovog grada, čestitam na vašem drugarstvu, hrabrosti i zalaganju i želim vam da celog života budete tako orni i žustri kao što ste bili do sada. Da ti piše Ćale? Jo, čuli smo da se ženio. Gde se ti izgubi? Hajde, Penjića, poslaj u tu maturu. Hajde, Klenče, Penjića. Daj ruku. Klenče, silaj. Šta ti je? Rekao sam ti da te ne poznajem dok mi Klenčete u Kevu ne vratiš na posao. Pa što je onaj mali što su tjeli da ga istere? To je onaj mali što je 5 dana i 5 noći drežda u zasedi sa Laletom i sa mnom. Znaš? Reci majci da hoću doći kod mene. Ajde, Penis. Ajde, Penis. Ajde. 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 Radujem se što mi je pripala dužnost i čast da pozdravim naše učenike hrabre borce, koji posle 3 meseca napuštaju svoj rodni grad. Ajde, Zrle, nemoj da sereš. Što prekriješ kad je najbolji? Ko kaže da niko neće da nas isprati? Znamo da zakasni. Moja keva ti mesela pita sa višnje. Pa kako je znao da je baš moj pita sa višnje? Ja uvijem što je pita. Nije za bud. Da nas isprati. Došao sam lično da se uveri da vidim da li ste stvarno otputovali. Da mogu mirno da spavam i ujutro kada ustanem da je džip ispred komande. Bravo. Hvala što ste došli. Zar vam je žao, koleginice, da nas napustite? Pa nisam mogla da ga pustim samog u Beograd. Karte su slovi.
gotovo još nije, gulit ćete glupu čačku, hej, mladići, hej.